Kasno sinoć, dvojica meštana sela Malošište nastradala su upravo ovde, na ovom mestu gde su zatečena tokom nevremena u ribolovu. Naime, tragedija se dogodila negde oko 22 sata kada je grom udario upravo na ovom mestu, a po priči meštana sve se to dogodilo jer je štap, ribolovački štap, privukao grom i jednostavno spase im nije bilo. Pa eto, to je karbonski štap kojim je pecano na nevremenu. I verovatno je on privukao grom, ovo su karbonska vlakna i mi sumnjamo da je to uzrok. Rođaci i komši iz Malošišta krenuli su kasno sinoć u ribolov iz koga se nisu vratili. Kada sam se vratio, ja sam poslao oko 9 sati uveče, ona mi je rekla da otac nije tu, da je otišao u ribolov, da se ne javlja, da je otišao sa njegovim bratancem. Kada mi je to rekla, ja sam ono, pošto sam znao gde je Petru i sve to, oni nisu mogli da ih nađu, tražili su ih. Ja sam pojurio što sam brže mogao ka njima. Kad sam stigao tamo, imao sam šta je da vidim. Grom ih je udario. Odmah sam znao da je tu gotova priča. Nema više o čemu se priča i to je to. Čekali smo samo hitnu pomoć da dođe i policajice. Svi su imali neku nadu. Svaki čovjek koji išao na dole imao nadu da greši tako nešto, ali... Meštani kažu, ovo je velika tragedija, kakvu selo ne pamti. Kaže da ovdje je Marjan, tu je zatekao ako ležići. I tu smo videli, našli smo njegove naočale koje je nosio i uzeli smo i odneli kući. A Saša, pokojni, navodno da je on ovde i ovako leže čisto, zatekao ih. Znači, uležeće. A interesantno da Saša je stari ribolovac sa iskustvom veliko, šta ih đavo naterao da dođu baš to vreme, to niko ne zna. To je jedno drugo. Marjan, eto ja tek sada čujem, jako ne znam, ovaj dečko što je mlad, da za njega svi se čudimo kako on dođe u ribolov, a ne znamo da je ribolovac. Vjerojatno da ih neki djavo natjerao, da dođe obada i da poginu ovde. Eto. Iz Malošišta, Zoran Radenković, Televizija Pink.